na vezi imamo gospodina Nenad Bumbića, analitičara koji nam se javlja iz Čikaga. Gospodine Bumbiću, dobro jutro, odnosno dobroveče, hvala vam na odvojenom vremenu. Mi ovde razgovaramo o putovima, prugama, povezivanju, vinu. Sigurna sam da se uklapate negde u tu priču, međutim, evo, kada smo govorili o završetku radova na pruzi Beograd-Budimpešta, pomenuli smo kineske investitore. Kineska kompanija Power China, čini mi se da je radila i obilaznicu oko Beograda koju smo čekali, ne znaju se broj godina. Sa druge strane, shvatili smo i da Evropska unija nije ta koja je preterano zainteresovana za ulaganje u infrastrukturu, a vidimo i da sve i da hoće, nema baš prostora, odnosno sredstava za tako nešto. Sa druge strane, Kina je ta koja se razvija i evo upravo dok bukti jedan rat u Evropi, dok bukti drugi rat na Bliskom istoku u pojasu Gaze, negde Narodna republika Kina ima otvorena vrata za izlazak na nova tržišta. Kako biste onda prokomentarisali to što je Joe Biden predsedniku Xi Jinpingu rekao da je diktator, zašto je to uradio i koja je vrsta konkretnog rivaliteta između njih dvojice, odnosno između Sjedinjenih Država i Narodne republike Kine? Ja se nadam da ste ovaj prikazali reakciju državnog sekretara Blinkena na to što je Biden rekao. Bukvalno tada u tom trenutku kada je Biden izgovorio reč diktator, Blinken je otprilike napravio ovako. I vidi se da je njegova reakcija i uopšte kako je to svojim pokretima glave suštinski prokomentarisao, vidi se da samo Blinkenu, državnom sekretaru, da kažemo ministru spoljnih poslova Sjedinjenih Država, tako definisanje Kine i njihovog lidera uopšte nije odgovaralo. Što se tiče Bajdena, on je to uradio, prosto odgovorio na pitanje novinara i što se tiče nekih shvatanja demokratije, zapadnih vrednosti, moglo bi da oni shvataju da je on diktator zato što nije izabran na demokratskim izborima i zbog svega onoga što ide dalje. Međutim, jasno je da je u vrhu vlasti u Sjedinjenim Državama postoji jasno definisana potreba da se sa Kinom izgrade funkcionalni odnosi. Jer u suštini kad pogledamo negde u budućnosti, kad pogledamo recimo neki novi Afganistan, neki novi Irak, šta je prvo, zašto se Sjedinjene Države suzdržavaju od pružanja maksimalne podrške i pružanja najsavremenijeg naoružanja Ukrajini, je prosto ono, čekajte, a kad mi sad krenemo da ratujemo s nekim, da li će nama biti u interesu da Rusija ili Kina podržavaju tu stranu i da je snabdevaju sa naoružanjem koje može da poprilično lako ubije američke vojnike. Znači, ovde mi imamo prosto na sceni jednu stvar, da, po tim kriterijumama koji se vladaju u EU i u Sjedinjenim Državama, da, Kina je i dalje diktatorska država, i dalje ne postoji dovoljna sloboda govora, medija, ne postoji izbori onako kako ih mi znamo, ali sa druge strane postoji i svest da nije baš pametno ponižavati Kinu, nije baš pametno ponižavati kineskog predsednika i tek tako ga nazivati diktatorom. Negde smo zaista ostali zatečeni ovako nečim, s obzirom da je taj summit u San Francisku bilo nešto o čemu smo pričali danima i najavljivali smo taj susret kao nešto što bi moglo da bude značajno kako bi možda shvatili i kakve su prilike, odnosno neprilike u ostatku sveta. Sa druge strane, govori se o potencijalnim novim žarištima, kome bi to odgovaralo. Da li je i opet ovaj rat na Bliskom istoku izazvan, odnosno dopušten namerno? Da li su te rakete ipak mogle da prođu pod radarom i Mosada i Shin Beta? To su teme o kojima razgovaramo pa već evo gotovo mesec dana. I bez obzira na to, i bez obzira na to što sve stalne članice Saveta bezbednosti i Ujedinjenih nacija traže i zahtevaju humanitarnu pauzu, Ujedinjene nacije ostaju neme. Da li ovo smatrate njihovim generalno paralisanjem? Jer kako je moguće da čovečanstvo u 21. veku nema načina da zaustavi evo jednu vladu Benjamina Netanjahua. Ako već govorimo o tom momentu samoodbrane, jer zaključili smo da ovo više uopšte nije samoodbrana.
Naravno da ima, samo što je ključ toga leži u Sjedinjenim državama i leži u politici koja se vodi ovde. Sjedinjene države u svakom slučaju ako žele da zaustave Izrael, ja duboko verujem da bi to Sjedinjene države mogle veoma efikasno i veoma brzo da urade, ali opet kad pogledamo sa druge strane šta se dešava što se tiče i Senata i uopšte ovde u Sjedinjenim državama, ta podrška Izraelu je veoma jaka. Recimo, Jevreji koji otprilike čine negde oko 2,5% stanovništva u Sjedinjenim državama su zastupljeni kao predstavnici u njihovom donjem domu i u Senatu sa negde oko 5,5-6%. I oni zaista, opet ponavljam uvek, znači taj uticaj i ono kako se priča da Jevreji mogu da kontrolišu vlast u Sjedinjenim državama ili negde drugde, to je preterivanje. To ne odgovara istini, ali je isto tako istina da imaju uticaj i da imaju nadproporcionalni uticaj u odnosu na ono koliko imaju stanovnika. I sad, šta je najgore sad u ovoj celoj priči? Sad, naravno, imamo zapadnu viziju i istočnu viziju. Ova istočna vizija je da je to neko sa zapada, ne znam, nešto uradio, da su Jevreji namerno pustili, da je izraelska vojska namerno pustila Palestince, da bi, ne znam, nije šta uradili. A onda, recimo, imamo i ono gde je za nas loše pominjanje, gde nas je, recimo, Zelenski pominjao, i onda je ta njihova teorija da je praktično Rusija izazvala ovaj rat, da je Rusija preko Irana započela rat u Iranu i kako je predsednik Zelenski rekao da Rusija planira da u narednih godinu i nešto dana započne rat na našem prostoru i krenuo je sa teorijom javno da saopštava da je u suštini da računaju na Dodika i na Srbe u Republici Srpskoj, da će oni u stvari da započnu novi rat. Tako da opet ovde nama nije vesela situacija, jer nas opet spominju u kontekstu nekih ratova i započinjanja rata u Bosni i naravno na Kosovu. Ali evo, hvala vam što ste to i to primetili. Juče se pojavila ta vest. Predsednik Ukrajine je šokirao svojim novim optužbama. Mi ćemo o tome razgovarati i danas u toku jutarnjeg programa. Međutim, evo da se vratimo na kratko na sastanak Bajdena i Sija. Složili su se da se ne slažu oko Tajvana. Koliko je to makar jedan pozitivan signal da bar su svesni toga da se ne slažu? Ali postojali mehanizmi da situacija bude pod kontrolom, jer ako već govorimo o otvaranju novih žarišta, Tajvan je već dugo jedno potencijalno. Tako je, Tajvan je potencijalno. Gospodin, pa ćemo nastaviti. Ono što najviše ide u prilog miru je činjenica da niti Sjedinjenim državama, niti Kini odgovara da se te dve strane zarate. I ja verujem da bi sa jedne i sa druge strane trebao da se nađe neko radikalnije da bi moglo da dođe do oružanog konflikta oko Tajvana, jer prosto kad pogledamo i kretanje novca, pa onda sada isto vest koja je u suštini aktuelna, koliko su sad zapadne kompanije, pa čak i neki državni organi Kanade počeli da se zadužuju na kineskom tržištu novca, koliko se počelo da se trguje kineskim obveznicama, to naravno ne može da se poredi sa količinom obveznica koje su u prometu i sa onim prometom koji postoji u okviru Sjedinjenih država, ali opet činjenica da su i zapadne zemlje počele da pristupaju tom kineskom finansijskom tržištu i da koriste finansiranje iz Kine. Sa druge strane, ako nema Sjedinjenih država kao tržišta, onda Kina puno gubi. Ako izgubi Evropsku uniju, isto tako će izgubiti jako, jako mnogo i praktično Kina ne može u suštini u ovom trenutku da bude samostalna velesila bez tržišta Evropske unije i bez tržišta Sjedinjenih država. Tako da su te stvari koje idu u prilog. Što se konkretno tiče razgovora koji su vođeni, kineska strana je tražila u Sjedinjenih država da Sjedinjene države prestanu da naoružavaju Tajvan. I to su onako poprilično žustro tražili sa donekle naznakama da će i Kina da reaguje na način koji će biti kontrainteresima Sjedinjenih država ako Sjedinjene države nastave i dalje da naoružavaju Tajvan. A što se tiče Sjedinjenih država, one su to trenutno odbile i rekli su da će i dalje da nastavljaju da daju podršku Tajvanu. Međutim, ono što naravno svako ko analizira ovo sa strane, jasno je da Sjedinjene države sigurno neće javno i neće na bilo kom sastanku reći da će odustati od svoje politike podršku Tajvanu, ali će biti interesantno pratiti koji će nivo te podrške biti i kako će se ta podrška odvijati u naredne dve godine.
vreme i recimo isto ono što smo imali mogli da primetimo. Pre jednu godinu dana, godinu i po dana od Nancy Pelosi i od drugih visokih zvaničnika Sjedinjenih Država koji su posjećivali Tajvan, to je iritiralo Kinu. I vidimo da je Bajdenova administracija spustila i prikočila je broj visokih službenika Sjedinjenih Država koje posećuju Tajvan. I na taj način se donekle vidi da Sjedinjene Države vode račune o tome kako će Kina da reaguje, jer ono što je najveći strah Sjedinjenih Država u ovom trenutku je u stvari da će Kina da pomogne sa svojom tehnologijom Rusiju. I ako Kina to uradi, onda su opet Sjedinjene Države u problemu. A naravno i Sjedinjene Države imaju mnogo, mnogo prostora da naprave Kini probleme. I kao što na kraju kineski predsednik i sam rekao da je da svet zaista ne sme da bude u situaciji u kojoj se dolazi do otvorenog sukoba između Kine i Sjedinjenih Država i da te dve zemlje zbog dobrobiti cele planete moraju da nađu način da funkcionišu i da rade zajedno, a ako ne mogu da rade zajedno, onda makar da ne postoji otvoreno konflikt. Gospodine Bumbić, ovako da vas pitam, pošto ste u Americi, da malo skrenemo sa teme. Siguran sam da ste i vi ljubitelj košarke zbog našeg najboljeg Nikole Jokića. Kako biste prokomentarisali to što nije na listi za MVP-a i da li pratite uopšte, ali verujem da da, pa negde nisam mogao da izdržim da vam postavim to pitanje. Da vam ne postavim to pitanje. Pa Jokić ima ovako malo marketinški problem. Ono što smo svi mogli da primetimo oko njega je da u stvari da on ne uživa previše u slavi i u onom sa svemu što ide sa tim i prosto i recimo i na američkim sportskim kanalima kada se priča o njemu i recimo da li će on da bude jedna od najvećih zvezda koja je ikada postojala u NBA-u, da li će da dostigne neke nivoje slave i ona jedna od stvari koje se spominje u vezi njega je da on marketinški nije baš dobar, da otprilike deluje kao da je sva ta košarka kao, otprilike su ga opisali kao čoveka koji ide na dosadan posao i tamo mu nije baš najdraže da bude. I onda tu imamo problem dalje u prezentovanju i onim svim što ide u reklamnoj kampanji i kompanijama koje trebaju u suštini da imaju korist od tog nekog igrača koji je proglašen za bilo šta u NBA-u. To je, da kažemo, pomalo i isti problem koji na drugi način ima Đoković. Đoković je opet ima problem što je njegova osnovna marketinška upotreba neuporedivo manja nego Nadalovo ili Federerovo. Mnogo je manji broj ljudi na platežnom tržištu koji se poistovećuje sa Đokovićem, pa je onda u Đokovića manje racionalno uložiti novac. I ovde prosto imamo situaciju da je, što se tiče Jokića, da je to problem. Što se tiče Amerikanaca kao ljudi i onih komentara koji čujemo njih, sad svako naravno ima svoj neki utisak da li mu se neko sviđa ili ne, ali verujte mi zaista, kada prvo što se tiče, kada saznam da sam iz Srbije, prvo pominju Jokića, Đoković je dosta ispod Jokića što se tiče toga i većina Amerikanaca izražava veoma duboko poštovanje i divljenje prema njegovim veštinama. Jedino je ovaj deo gde dolazi do neke diskusije u stvari oko njegove ličnosti, oko njegovog ponašanja i oko toga što, da kažem, on ovako kao osoba ne deluje baš previše srećno da ide na tako dosadan posao kao što je igranje košarke na najvišem mogućem svetskom nivou. Stvarno, hvala vam na izlaganju. Vidim da bismo mogli da pričamo o ovome satima. Ono što je jako interesantno, čovek neće pipnuti loptu 3 meseca, onda će se pojaviti na parketu i opet pokazati da je najbolji. To njih boli. Uopšte, neka situacija ta gde bi svaki košarkaš iskoristio taj marketinški moment, dok naše ne zanima. Izađemo, pobedimo i pokažemo da smo najbolji. Hvala vam puno na informacijama. Prelazimo na naše goste u studiju. Da, hvala vam na odvojenom vremenu i naravno čućemo se i ovih dana.